Kada biste morali da birate između ova četiri legendary brawlera, kojeg biste odabrali, brzo mi svi dole u komentarima napišite. Braćo moja, dobrodošli svi u novi video, evo mene i Impadina, znači Impe, Jess, kako je, šta ima je zdoba? Pa, Jess ti, šonadne, brat, pošto ima, šta se radi, kako evo, ja sam dobro, ništa se ne radi, kako si ti, jest dobro? Vidi, ja sam fantastično, slušaj, imam jedno pitanje. Dobro, ajde, pitaj. Koliko tebi legendary brawlera fali? Uuu, legendary brawlera, Impe, sad ću ti ja reći, znači onako iskreno ću ti reći, samo sekunda, aj, aj, da ja ovdje scrollam, znači treba mi, pa četiri mi treba, logično, ja. Pa sad sam pitao ljude, razumiješ, da biraju između ova četiri brawlera koja meni fali i kojeg bi odabrao. Pa tu smo mi, ja sjećaš se kad smo krenuli, ono, to bi falilo jedno 10 legendary, ja sigurno. Pa to jest, ali zato ti imaš, smećete jedno 70 brawlera dok ja imam 56 brawlera, koliko imaš? Nemam 65, pa tu smo samo krenuli. Uuu, jesam i ofulo, znači za 9 razlike, ali nema veze, šta za 9 razlike, ništa se ne kontamo. Uglavnom ljudi, danas šta radimo, ništa, danas igramo, danas igramo. Igramo Brawl Stars, ovaj, pažljivo gledajte svaki sekund videa, pronađite skriveni kod i dobijate srce na komentar, a ja ću vam sad pokazati mog najdražeg, mislim, novog omiljenog brawlera u Brawl Starsu. Možda, znači, pored Stua i pored Jesse je u pitanju ovdje Fang. Impe, maksovo sam Fanga, znači sad mi je trenutno maksovan level. Halo, Power 11, znaš šta sad radi ovaj brawler? Međutim, ljudi, iz nekih razloga, nije baš iz nekih, nego nemam dovoljno coinsa, pa ne mogu ovdje sve da mu pokupujem. Znači, sad bi ja rado uzeo Star Power, uzeo bi još jedan gear i uzeo bi Hyper Charge. Međutim, ljudi, treba tu para, iskreno. Ali, slušam, a? Uzmem bar skin. Skin ću kup svakako u ovom videu, to sam konto, znači uzmam danas jedan skin za Fanga, vidjet ćete sve, ali Impe mogu isto da uzmem jedan gear, buraz. E sad, da li mi je bolje da skupljam za Star Power i za Hyper Charge, pa kasnije da uzmem ovaj gear, ili da odmah uzmem još jedan gear, a? Bolje skuplja za Star Power. I ja kontam. To, znači pazi, a uzeo sam gadget, brate, Kung Fu ovaj. Dobar. Znači ljudi, ko ne zna koji je ovo gadget, sad ćete da vidite. Znači ajmo mi jednu da odigramo, čisto rida radi. I sad je dobra stvar, pa ajmo možda prvo jedan duo showdown, pa ćemo kasnije da igramo ranketa. Znači, pazi ovo, Impe, šta je? Uskoro dolazi Mega Pig. Jel, ozbiljno, nisam niskonto, jo ljudi, za koliko? 3 dana. Pa sad će to buraz. Sad će, braćo! Sad će to, ljudi moji, idemo, jeste uzbuđeni radi ovaj Mega Piga, a? Imaš trofeja sa Fanga? Nemam previše, brate, možda neki 180-90, tak nešto. Ali iskreno, buraz, ma šta ti je prejak i taj prl. Međutim, druže, ovaj Fang, kako sam ga upgrade ovo tašti, kako sam maksu levele, brate, malo je reći da je jak. Tako da, paz mu sad gadgeta, Impe, vidi ovo sad. Pa sad ovo, kak hrine puca. Pa vidiš! Mogu bukvalno preko zide da napadam, brate, znaš koliko mi olakšava igru, gledaj ovo, gledaj šta sam mu helta ovdje skinuo. Skine se pofino, jel da? Skine se pofino, brate, međutim, mislim, pas, ti imaš taj kao neki krug, Impe, ja ću poginuti, Impe, poginuo sam, buraz, jesam moja krivica. Ma ganju ultu, razumiješ, šta ćeš vidjeti kad, nemoj ti poginuti, majke, Impe, bješ, eto što neću. Jo, gotov, eto, pa što jes poginuo? Pa zapije negdje! Pa čet zapije majmune, jedan sam trek! Ne veze, dobro je, plus 4. A ljudi moji, braću, ajde odmah play again, Impe. Ja tavan došao do ulte i ništa nisam uradio sa ovim brawlerom i vidi šta ti uradiš. Jel to, Borat, nisi ni ultu iskoristio? Pa nisam stigao ni ultu da iskoristi. Pa jes, tvoja krivica, što spogim, što nisi izbježao? Pa što nisi izbježao, što ti sakrio? E, odvam sad, odvam. A nema ovdje nikog, ništa, uzmaj ovu kutješnu, ajde odmah idi. Znači, meni treba jedno, pa 4 gema da bi ja bio prejak. Mislim, prejak sam ja svakako, ja, alo, razumiješ? Dobro, evo, 3. To je to, 2, evo ja idem po 3, mislim po 4, to je to. Eto ga. Evo ja sam već prejak. Sad ćeš biti prejak, ja. Ma da. Ja, nemaš ti šta prejak. Impe, evo, ubio sam jednog. Ti će odmah da pogineš. Šut, neću, ko će pogin budalo? E, moje boraz. Koliko mi Angelo skide? Ma ne, kakav Angelo, bolan, kakav Angelo je botina. Odi vamo, opet sad ovo, pasite sad ovo ljudi, ma šta ti je, bolan, tu je kill, razumiješ, tu je doktorizam. Ajde, ubij Bula. Odi vam, Bul.
Pozdrav, brate, iz dva hita im pe, iz dva hita. Jes da i on mene skoro ubio iz dva hita, ali nema vezi, pa sad ovo. Evo ih ovdje. Pazi ovo sad. Sad kad ovo pukne. Vidi ovo. Evo ovaj odustao. Pa šta ti je prepuo se, više nije mu ni doček. Koliko imaš kilova? Nula. Šta ba nula impe? Nula. Pa na kojem ti je paveru taj Pearl? Gdje su ljudi bo? 7-8, ne znam. Jesu, aha, evo ih dol. Evo ih, stani, stani, ja ću. Ajde. Ja ću. Evo, puštam. Ajde. To je to, dobro, pošteno ljudi, iskreno. Znači, dobro, odlično, ja 4 kila, ti 2, ma superiška, ajmo dalje. Hoćemo sad, slušaj. Slušaj, ajmo nešto novo, ajmo nešto novo. Pa evo ja ti krenu da kažem, da nešto promijenimo neki, znači neku drugu igru. Uuu, imam star power. Ajmo, op, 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 op. I? Da vidimo, ništa rare je bio, 25 power poena, okej, nije loše, iskreno. Ali ljudi moji, samo sekunda impe, uuu, bounty igramo, jel? Dobro, čekaj, slušaj me sad impe ovako, ja trenutno mogu da odključam bilo kojeg epic brawlera, znači Angela, Mandy ili Bonnie. Šta bi ti uradio, ili bi, slušaj, slušaj ovo. Nek pišu ljudi, nek pišu ljudi. Ajde ljudi, pišite mi šta da uradim ili da uzmem 1000 ovih kao plavih kredita, jer iskreno, pa i ja kontam zato što buraz, znači pazi, ja ću onda moći kasnije da odključavam ovamo još neke stvari, vidjeste sve, mislim ljudi moji, u nekim od sljedećih videa, a sada ide da otvorimo ovaj star power, epic impe, halo, epic star, dobro, drop, impe, i, pa ovo nije moguće, dobio skin imp. Za Sandy Bola, halo, dobio skin. Legendary brawler. Uuu, sam da vidim ovo, sam da vidim ovo, ljudi moj, moram ovo. Za Sandy skin, kakav je, gdje da vidim? Jo, bro, mislim kakav god je iz epika, razumiješ? Mada je, realno, sad kad pogledaj, imam ja ovaj skin, ali ne, vezu, vidi ovo. Da vidim koliko je taj košta skin. Da vidim koja je vrijednost, znači Sleepy. Sleepy ova, Sandy. Sandy, evo ga, Sandy. Ja kontam 3000, 2750, jel? 1000, što ne? Šta 1000, ha? 1000, šuce iz epika, dobro je. Pa dobro je, iz epika je dobro, možda i predobro, gdje mi je Feng sad impe, aha, evo ga. Ništa, ajmo bounty da odigramo, da vidimo kako se ponaša ovaj brawler u bountyu. Ja imam 200 kredita, čuju 200 kredita, 200 trofeja. Tako da, koliko ti imaš sa prvno? Nemam ja nešto, nemam ni 50, ja mislim. Pa dobro, tekst dobio, ja. Tek sam ga dobio, braćo moja. Tako da, gledaj mapice, ovdje ćeš ti da kidaš. Uuu, mapa je, brate. Jes, mapa je bomba, brate. Ti si, znači, na brzinu. Ajmo odmah ovdje. Pa jest. Aj! Dobro, sam sam odšao na trojicu, bura, sam, pa vi dok dođete, ja sam već zaginuo. Op, evo me. Ajde, moš ovo. Pa mogu, ne idem ja više na ovu čudo, ajmo mi polako, ljudi moji. Ne vrijedi drugačije, polako ba, polako. Ma ništa se ne skiraj ba, samo lagano, langzam. Langzam, op. O, Imperosa. Buraz. Uuu, bravo. Šta ba, bravo. Jo, Imper, ja nijedan kill nisam napravio ba. Nijedan kill, Buraz, ja sam katastrofičan. Neka, napravit ću, eto ga. Evo ga, sad će biti i drugi, ovdje malo. Aj. Op. A možda i neće, evo. Možda i neće, sad ćemo da vidimo. Ajde, ubij ga! To, majstere, bravo! Evo ovog, evo ovog, ubij ga! Bravo, ma to je to. Impe, jedan kill ja imao impe. Jao, brate mi. Pa kad letiš, Dobro imao damage najviše. Ma ne, ja sam imao damage, ajmo mi odmah play again. Znači, što? Šta ćemo? Pa, da uzmem ja drugog broga. Aha, ajde uzmaj, a ja ću ovdje da otvorim još jedan star drop. Rare, mislim super rare, dobro, ne veze, 50 power poena, to može. Mada iskreno, Buraz, ja dobijam ove power poene kad imam power poena. Mislim, tog nikad dosta, međutim više bi sad volio coin se da dobijem. To uvijek treba, iskreno, ja mislim Šone, kad bi imali 100.000 power poena, ne bih uspjelo sve upgradeovati. Pa od prilike. Ljudi, da li možda neko zna, da li je neko tražio po Googletu, znači koliko je potrebno power poena da imate? Što se tiče, kako bi sve upgradeovali brawlere. Eh, sad od dva. Op, vidi ove budali, op. Samo lagano, uu, ja kad ne pogine impe. A možda ću i da poginem, brad. Dobro, poginuo sam, ali nema veze. Znači, napravio sam barem jedan kill.
Naslijepo ga ubio. Čuj, naslijepo, kako ba naslijepo. Vidi ovo sad impe, op. Laj sad ovo, kad se aktivira. Vidi ovo, da liješ. A ovaj oče. Ja sam te spasio impe, pa ti sjesta nis. A nis mi ne spasio, pa kako to. Šut, Šta je meni ulta ovdje? Ma gledaj ovo, šta ja radim. Pa gdje su oni? Op, ovaj ima shield, evo ja sve ubijam. Sve ja ubijam ba. Ma sve ću ja, nemojte ništa vi. Op, ma to je to, pa ja završio. A? Gledaj evo, ba, koliko sam imao killova, 7 killova, alo. Pa ha, jel vidite vi zašto je meni ovo možda novi omljeni brawler? Pa bura, šta da ti kažem? Brawler je ubica. E sad, jedino koji mod nisam igrao sa ovim brawlerom, ovaj, jeste ranket, tako da ti ako si za, mi možemo... E, čekaj, bala! Pa ja sam budal. Halo, impe. Slušaj, ja imam trenutno 3817 blingova, razumiješ? Pa uzmaj skin konja. Pa ima ovaj Octofang. Šta misliš da uzmem ovaj skin? Iskreno, moćan je skin. Samo da pronađem. Za ove pare, buraz, moći ti im je nego ovaj od 5000 ljudi. Okto, Feng, gdje si Feng? Aha, evo te, Feng, dobro. Eto, Okto, ja. Okto ovaj. Vidi, moći ti je mene lično nego ovaj od 5000 ovih blingova. Jest, jest dobar. Mislim, meni je ovaj od 5000 blingova, kaboča Feng je dobar, ja. Ovaj priča za sebe znači, ali buras 5000 blingova im. Skup, ali Okto, Okto je dobar. Idi Okto životom, ljudi moji, ajmo da kupimo i skin za novog omljenog brawlera. Mislim, ono, logično, okej, joj, jedva čekam sam da ga upgradeujem, da vidimo, dobar skin, to je to. Impe, koji je to skin, šta je to kod tebe? A, ovo je Bele. A, Bele, aha, dobro, slušaj. Da li želiš da odigramo Wipeout ili Heist? Wipeout ili Heist, šta god ti hoćeš, šta god ti hoćeš. Ti si možda dobar za Wipeouta, hajde. Ajde da probamo, znači nisu neka mi očekivanja, šta je ali? Hoćeš brawlera, pa ja ljudi moj, on mijenja brawlere ko čarape, razumijete, ali nema veze, nema problema. Hajde ba impe uzmaj brawlera, šta ganjaš brawlera 3 dan, šta je? Gdje mi je, onaj brat? Koji brat? Ba, cookies. Ma otkud ja znam gdje ti je cookies, peđe dedan, pa sad si ga dobio konju jedan. Evo ga, tu je, pa što ne kažeš da si tu? Ajoj, čeka ljudi moji, e sad braćo, znači, ovaj, kogod je došao do ove minute, znači, otkriće skriveni put. Pa ti ćeš reći, ajde. Hashtag Čekić. Hashtag Čekić, nemoj ba impe bio prošli put Čekić, pretprošli put. Jesu to zbiljno, daj sad hashtag šta moglo sad. Macola, hashtag Macola. Ajde, može. Ljudi, braćo, pišite dole, znači, gledaj šta ja radim već. Ma gledaj, evo, 3 kila, impe ukrosti kila, konjino jedna. Jel te nije sramota, majke? Vidi ovo sad sa gadgetom. Ljudi, pogledajte gadget koliko je brutala. Sam dok on pukne, on malo pobjegnu, ali ne veze, to je to. Od vam. Daj, meni motorđi ovog da ubijem, boraz. A vidiš kako se motorđija čuva, ej. Op, odi vamo. To je to, double take down, znači laganini, ko zna, pa sad ovu. Ma sve ću ja ljudi. Pa ja ulti iskoristim, ti sam prišao. Pa halo, bolam, ko je star player, pa zna se. Ljudi, impe, ne igraj me loše, mogu ja te bre. E, ajde da te vidim u rankedu, ajde da te vidim. Ajde, slušaj, odigramo jednu ranked, što ne možemo. Pa ja bronza, a možemo stvari. Kako ne možemo, ba, možeš se igrati, abu dalje, čaj. Ajde, ready, evo ja, ready, znači ne može biti brži i bolje, ljudi, znači, hashtag Macola, skriveni kod ko dole u komentarima napiše, dobija srce na komentar, a ja odmah Edgara uzmam. E sad, znači, pa pravo bol je u pitanju, tako da malo futbala, razumiješ? Futbalica, malo, a? Ajde uzmi spajka, može. Uj, vidi, ovaj je uzao Franka, brat. Vidim, ne može on ništa ovdje. Jel da misliš? Možda imaš. Možda imaš, 13. Iskreno, on ime je Edgara. Pa što, ovaj ti njegovog skina čovječe? Kakav je ovo skin ljudi? Koliko je para ljudi ovaj skin, znači koliko je blingova, dem napišite dole u komentarima. Impe. Pomogu samo, to je to. Nek' ti njemu pomogu. Pa majmune. Ajde. Pa jel ti vidiš koga sam ja uzeo, konj? Pa šta? Pa šta, ja uzeo Edgara. Htio Fenga uzeti.
Zar nisi rekao ajmo uzeti Edgar? Pa jesam to i rekao, pa viš da sam izgorio. Si godam te, ja ne znam šta pa buraz, ja sam u šoku bio. Pa joj, ak te šoknem jednu nogu. Ne, ne, ne mogu da vjerujem koliko sam se zbunio ljudi moji, pa izvinite, molim vas brat. Pa ti slučaj ti sad mogu godate. Hajde baš, dobro je to, bajim. Pa mi ćemo pobijet svakako, brat. Pa ti smo igramo, nevjerovatno. Morao sam im malo pomaćim. Kim ja igram, ovo je nevjerovatno, mislim, ljudi, on stoji. Pa bio sam u šoku, brat, mislio sam da sam uzao fenga. Da, rekao. Pa ajde, skiraj se, pobijet ćemo. Pa dem helpajte ovamo. Impe, bo šta je to, kakav je to ne damage kod tebe? Znači, ne damage. Op! Vidi ovo, preživi, Edgar. Ako sad izgubimo rad mene, a već ćemo izgubiti. Ono 100% ljudi, moja braćo, ja ne mogu da vjerujem, ja njemu dodajem još da da go, čovjek. Impe. Pozvam. Svaka čast. Dobro, ljudi, moja greška. Ne, vezi, ne, vezi, uglavnom, braćo, ja se nadam. Ha? Još jedna, ajde, još jedna, brzinski. Mora biti, ljudi, braćo. Pa buraz, ja sam bio ubijeđen, ja sam uzeo fenga, govori Medgar, ja sve kontra, ljudi. Stvar, ne znam šta je s ovu sa mnom desno, znači, nisam se još razbudio, a? Sad ga uzim. Evo ga. Tako. Feng je sad 100%, ljudi, nema laž, nema prevari, to je to. Ne, tako, ide. Koji je mod? Nisam ni... Aha, Bounty, dobro. Bounty. A čovjek, a šta uradio? Pa možda ovo i nije dobra mapa za mene, Imp. Kako nije baš, on je sam pucaj na daljini i onda ultu iskoristiš. Pa znam, ja, ali buraz, ja na daljini ne dilam nikakav damage dok ovi dilaju. Pa ne veze, nije ti bitno damage, nego da ultu napuniš. Bitno je ovdje sve, buraz. Nije meni toliki sad rim na daljini. E, ubio je Alika, je spotan ovaj, mila moja mama. Op, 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 možda ću poginuti, ali ne veze. Opa. Op, dođi vam. Vidi ovo, pa ja sam smotan, definitivno. Daj barem ultu da sakupim, nisam sakupio. Dobro. Čekaj Impe, halo. Laj sad ovo, o čemu ti ja pričam, s ovim gadgetom. Op, nema ovdje nikog, valjda u buš. Šta radite vi tu? Dobro je, živ sam. To, ja imam ultu. Imam ja ultu, tako da, sad ne. Au, ovaj low, brate, 399 health. Dobar si. Ma gdje sam dobar džaba iskoristio ovo čudo, mogo sam malo bolje odigrat da krov nije skočio. Bježi. Ajde, idim ovam. Bravo, majstore. To je to, to je to, idemo. Od vam. Uuu, dobro, ja imam sad ultu. Uuu, pas ti ako poginiš. Dobro je, mislim da smo mi već pobijedli. Gdje su ljudi? Pa bravo, ma bravo! Ljudi, ovo je easy, znači vidite i sam. A ti godami nisi, ali ne... Što nisam više kilova imao od tebe, Međede? Ja imao 3 i ti 2 kila. Šalim se, dobar se. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. Posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!